20. oktobra je Vurdijada, kao što je i najavljeno prošle godine. 19. oktobra uveče će biti koncert, 20. će biti samo Vurdijada. Šta je novina? Vurdijada će biti održana na otvorenom, biće na sportskom centru, znači oko kupališnog kompleksa, ulica Stevana Sinđelića. Zatvorit ćemo ulicu taj dan i biće postavljenje tende, veliki šatori, biće namenske TSG, ministarstvo turizma je stalo iza Vurdijade, odobrena su sredstva od strane ministarstva koje su dopunila naš budžet, tako da će infrastrukturalno se uraditi TSG, to jest i tende, koje će u mnogome ulepšati sam prostor i omogućiti lakše održavanje Vurdijade, tako da će Vurdijada ove godine prvi put biti kompletno na otvoreno. Ja se samo nadam dobrom vremenu, datum je 19. i 20. Vidjet ćemo tamo gde ćemo prostorno, šta koji deo gde da bude, bit će to izdeljeno, posebno će biti nacionalna kuhinja, posebno će biti Vurda, posebno će biti sajamski deo, bit će tamo postavljena velika bina sa led ekranom. Prijava za Vurdijadu će se obavljati lično u prostorijama turističke organizacije opštine Babušnica. Prijava kreće od 17. septembra, sledećeg ponedeljka, i traje do 15. oktobra. Tamo se popunjava prijavni formular i time se steče puno pravo da se učestvuje na Vurdijadi. Prošle godine smo imali gostovanje Kulturno-umetničko društvo iz Slovenije i nastupuje Kulturno-umetničko društvo iz Babušnice. Ove godine u saradnji sa Domom kulture dogovorili smo se da napravimo jednu smotru folklora koju će napraviti Dom kulture Babušnica, tako da će na centralnoj bini na sam dan Vurdijade smenjivati se folklor iz cele Srbije i okruženje i susednih zemalja. Sigurno će biti jedno 5, 6, 7 folklora, tako da mislim da će program biti pun i da će ljudi koji dođu sada na Vurdijadu moći da vide jedan lep kulturno-umetnički program.